Zvaničan početak sezone kupanja na Savi kod Šapca počinje 15. juna. Topli dani u prethodnom periodu su uticali na pojedince da sezonu otvore nešto ranije na sopstvenu odgovornost. Mali broj Šapčana će se usuditi da uđe u reku Savu ovako početkom maja, ali gospodinu Draganu Čobiću Živanoviću je to pošlo za rukom. Kako kažete, još možda i kasnite sa otvaranjem sezone, nekada ste to činili ranije. Jeste, da, časti mi, to sam otvarao i u februaru i u martu, rođen sam u Šapcu ovde, ali ja volim Savu, ja od 7. godine plivam i volim. Čale me naučio da plivam. Dragan kaže da u vodi koja po njegovoj proceni ima oko 17 stepeni provede 10 minuta. I tako nekoliko puta dnevno. Kupao se kad je reka bila mnogo hladnija i nikada nije dolazilo do zdravstvenih problema. Nema razloga, mislim da imam problema zdravstvenih. Ja volim vodu. A ovo je najbolji sport. Voda je zakon. Verujte mi, častim. Voda je za sve. I po vama sezona kupanja traje do kada? Do kog meseca? Pa do kraja oktobra tamo. Početkom novembra. Rođeni Šapčanin ne može da zamisli život bez Save. Bio je na moru, ali ovo parče raja ne bi menjao ni za šta na svetu. Nada se da će mu se narednih dana pridružiti i ostali kupači koji tradicionalno sa njim otvaraju sezonu. Novica Kojić, Pink televizija.